I ja ću da umrem od treme. Ozbiljno. Ovu tremu znamo mi stand-up komičari i ono kad su streljali partizane u Drugom svjetskom ratu. Znaš, kad ih poređaju i kao, kaži nešto pametno, ovo ti je posljednje, snima se. I onda lik ispred tebe kao, smrt fašizmu i ti. To sam ja htio da kažem. Kako ste? Jeste dobro raspoloženi? Brate, jel vam vruće? Brate, koji pakao, me razumete? Zamislite kako je meni, još imam ove reflektore ovdje, osjećam se ko Giros, ono, samo. Ja sam Nikola Silic, ima 38 godina i telo lava lampe. Hvala. I to ne one cool lava lampe što, ono, što držiš u studentskom domu, pa kada dovedeš devojku, ona u fazonu, kao jao, jebi me u ezoteriji. Ne, nego onu krš lava lampu koju dobiješ za osmi rođendan prekrivena prašinom, ničemu ne služi. Tako da to je to, ja sam Nikola Silic iz Beograda, mnogo mi je drago što sam ovdje Skoplje, ajmo malo energije, bit će do jaja večer. O, brate. Jel volite crni humor? Da, ljudi to kažu, onda ja kažem nešto crno, najde da testiram, okej. Okay. Imam 38 godina, onda krenem da se znojim. Što će da se desi tokom ovog nastupa? Ja ću da se znojim. U nekom trenutku, u mom životu, ja sam se znojio i meni krenu ponovo da izlaze bubuljice. I onda mi izrasla jedna, stvarno velika bubuljica. Znate gde? Na bulji. Stvarno velika, onako imala treće oko, pogleda me, ja namignem, ona namigne meni. Tu je negde, ne mogu da sednem. I šta vam kažu kad ti izađe bubuljica? Nemoj da čačkaš, nemoj da diraš. Nemoj da čačkaš, nemoj da diraš. Nemoj da čačkaš, nemoj da diraš. I ja sam je čačko, i ja sam je diro, i ja sam je iscedio. Jer znate kako kažu, glad ne bira. Vi ste dobri, vi mi se sviđate, kapirate. Ujevare. Kako vam je bilo tokom korone? Da, loše, brate, mili. Ja znam da je bilo ljudima loše, ljudi umirali sve to, ali meni su bile dve najbolje godine u životu. Kad su ovi došli, korona je, nemojte da izlazite napolje. Ja, da ne izlazim napolje, pa ja sam nerd za kompjuterom, to sam čekao ceo život. Sedao za kompjuterom 24 sata, devojka mi govori kao, ajmo napolje. Ne mogu, korona. Najbolji prijatelj me zove, dođi moj mali ćerkici, je rođendan. Ne mogu, korona. Umrla baba, ne mogu, korona. Ajmo na svadbu, ne mogu, korona, ali to je naša svadba. Mislim, Bog je ubio Balaševića koronom, što miš da mene neće. Jao, korona, brate mili, ja se sećam nekada davno, ja sam živeo sam. Bog te, ja se sećam pre par godina kad sam počeo da živim sam. Bog te, kad je umrla baba. To su pravila, ovo je Balkan, kad ti umre baba, ti imaš prazan stan. Svaka umrlica u novinama, negde prazan stan. Svi vi stariji to znate, ali vas unuci gledaju i kao... Ja sam živeo sam i bilo mi je lepo i uživo sam u životu i radio sve stvari koje sam mislio da ću da radim kao sam. Pišao gde hoću, jeo kad sam hteo, uživo. I onda se doselila ona. Ona kaže da sam je ja zvao, ja joj verujem. Je li ima ovdje neko da njegova devojka živi s njim? Ajde aplauzom. Ili žena? Netačno. Ne živi ona s vama. Vi živite s njom. Ja sam cimer u rođenoj kući. Ona je ušetala sa pravilnikom ko rati mir, ovako ispustila ga na stoj. Pravilo jedan. Daska za WC šolju. Da je imamo. I sad ja pratim njena pravila. Sad nema više, mi se ono, skuvamo nešto u šerpi pa jedemo rukama. Ne, ne, ne. Ja sad imam svoj tanjir. Ona sad ima svoj tanjir. Ona ima svoju ćasu za salatu. Ja imam svoju ćasu za salatu. Pošto ja sad jedem salatu. Ona ima svoju čašu za jogurt, ja imam svoju čašu za jogurt, jer ne smem više da pijem iz tetrapaka, pošto ulaze bakterije. Što ima smisla, samo ako ne znaš kako se pravi jogurt.
Hvala. E, vidim mnogo vas ovdje kako se smijete. Čisto znate, ovo se snima. Ali ono što je najluđe, snimaju nas, ne vas. Tako da, slobodno se upustite i nemojte da se smijete kao što sam vidio ono, ima slika, nema tona. Znaš kako se neki od vas smeju sam? Smej se naglas, napravi buku, ajde čujemo, idemo odavde, sad. Eee! Ok. Brate mili, ne, ali slušaj, meni je super, vi morate kapirati. Ja i moja devojka, mi smo 12 godina zajedno. Jel ima neko da je 12 godina zajedno? Da, ovi ni ne, aplauz koji ima, ne vidim. Da, ovi... To je to, energija u rukama, jeee. Jel ima neko da se smuvo danas? Nema. Znate zašto? Oni su kući, jebu se. Svako ko se smuvo, koji u novoj vezi, sada je kući, visi sa lustera, jebe se na hiljadu miliona načina. Komšije zovu policiju zbog buke. Policija dođe, vidi šta klinci rade, komšija dobije kaznu. Niko u prvi dan veze nakon... Znate zašto ste vi ovde? Vi ste ovde zato što ste uživali u fantastičnom seksu i onda ste u jednom trenutku rekli dosta ovog do jaja orgazma. Ajde da gledamo debelog Srbina kako priča fore. Zato ste tu. Drago mi je što ste došli u ovolikom broju. Drago mi je što im da ima ovoliko žena u publici. Znate ono pravilo, kad si nervozan, zamišljaj publiku bez odeće. Mislim, nemam tremu, ali pomaže. Šalim se, gde nemam tremu, ljudi, bit ću iskren, usro sam se živ. Nastupam u Skoplju na kraju festivala u svom rodnom gradu, znači usro sam se, ne možete verati koliko. Usro sam se otprilike kao kad se ja dopisujem sa Ćaletom, to je taj nivo pritiska. Ja sad imam 33 godine, ono vreme da se odvojiš od roditelja, i sad ono, izađem kasno u grad, pošaljem tati poruku, tata, dolazim kasno, možda neću doći ni do jutra. A Ćale nedavno kupio Android telefon pa krene. Typing. Pa nestane. Pa typing. 40 minuta. Meni za 40 minuta prođe 40 filmova kroz glavu. Šta će da napiše sine, zar meni ovo doradiš, majici doradiš, nakon svih ovih godina, govno nam nezahvalno, kako si mogao? I posle 40 minuta typinga stigne odgovor. Okej. Ej, to nije ni okej, nego je napisao 0K. 40 minuta koncentracije, ti to promašiš, čoveče. Nije mi lako, kao što možete primetiti, ja sam iz Skoplja, ali pričam na srpskom. Jeste primetili to? I pritisak mi je otprilike, najveći pritisak, najveći strah za svih ovih 8 godina karijere mi je bio da nastupim u Makedoniji. Zato što ja se kao mali ocijelio odavde. I bio sam, šta ako nastupim u Makedoniji i pričam na srpskom, bit će ko je moj ujek što je otišao u Australiju. I dođe, gleda kuće i kaže... Dog... Jedi govna, znaš, jebote, dog. Rekao, zajebavaće me, znaš, i rekao, sad zvao sam i oca, živi on u Skoplju, ovdje, rekao, dolazim, nastupam u Skoplju. Ke zboriš na makedonski? A ne, 8 godina radim stand-up na srpskom, nije mi lako, razmišljam tako... No, gubav jazik si imam, zašto? Ne, moram da pričam na srpskom, tako mi je lakše, neću da pogrešim, snima se za televiziju, nije lako. Ne, s makedonskim, rekao, dobro, makedonski ću da pričam, nema problema. A Irlija? E, a Irlija, merak da mi napreš. Ne Bajram na pametu gazi, praviš koja džamija, nego je, rekao, sad, da li treba na turskom ili na makedonskom da pričam, jer te ništa nije jasno. Moj otac ti je kao Šekerezada, ali obratno sinhronizovana. Mi smo se davno ocelili odavde, kraj 99. početak 2000. Bio sam mali još i nisam razumeo zašto se selimo iz Makedonije. Znači, bilo mi je ono, tata, zašto se selimo? Još si ti mali, nećeš to shvatiti. Tata, moram da znam zašto se selimo, svi drugari mi ostaju ovde, familija mi ostaje ovde, šta se dešava, mali si, ne možeš ti da shvatiš. Ja insistiram i posle nekog vremena kaže, dobro, pokušat ću da ti objasnim. Vidi, neke stvari se menjaju u Makedoniji, počinju da dolaze neki ljudi koji su malo drugačiji od nas, koji nisu baš naši prijatelji, to su jedni, pa kako bih rekao, to su jedni loši ljudi.
Ja to tad nisam mogao da shvatim. Evo sad sam 20 nešto godina došao kasnije u Makedoniju i stvarno, Skoplje puno ohriđena. Bio je tata u pravu, bre. Nemojte se čuditi što mi je srpski inače odličan jer dugo živim u Srbiji i nemojte da se čuditi što mi je humor malo crn jer dugo živim u Srbiji. Ali jeste okej sa crnim humorom, a? A naravno, živimo na Balkanu, brate. Svaki dan je crni humor ovde. Ne, crni humor možemo samo se pravimo da ga ne vidimo. I evo, otvorite novine, odmah ćete naći neki crni humor. Znači, bila je vest pre par godina da je autobus koji išao od Poljske do Grčke na pola puta se zapalio. Rekao, jebote, nisu ni stigli do mora, već su izgoreli. Jedan fun fact, znate gde se autobus zapalio? U Srbiji. Slučajno, ne bih rekao. Oni su u Srbiji nenormalni čovječe, napeta nacija sa svima da se svađaju i da biju, da se biju, da ratuju. Ali opet, da vam kažem, ja ih gotim, jer nekako su dobri u duši. Ima taj neki yin i yang kod njih. Ja sam to primetio kad se doselio u Srbiju. Neki lik nas se seče kolima i se dere iz auta kao, a, mamicu ti jebem. Reko, vidi, svaka čast. Upravo mi je opsovo ono najmilije što imam u životu. Ali opet, tepa je nekako nagaleno, mamica. Rekao, poštuj instituciju majke, jebate. Samo pratite novine. Bila je vest da je paraolimpijac odustao takmičenja zbog povrede. Rekao, zar nije zbog toga došao, jebate. Dajte, moli vas, čoveče. Kako je život ovde u Makedoniji? Uuu, kakva reakcija. Kad biste aplauzom ocenili trenutno život u Makedoniji od 1 do 5. Uf. Samo studenti onako još aplaudiraju, još se nadaju da će biti dobro. Ne pratite vi. Znate vi koliko sam ja imao cijelo svoje detinjstvo iskrivljenu sliku u Makedoniji? Ne možete da verujete. Ali pričat ću vam o tome kroz par minuta. Pričat ću vam i o crnom humoru dosta, jer kažem, crni humor je svuda oko nas i svako ima neki razlog zašto u životu vidi crni humor. Stranice mog crnog humora su meni ispisali moji roditelji. Znači, ali sad kako starim, sve više se saosećam sa njima. Znaš sad, recimo, ja sam ih za mnogo stvari, ono, kao mali su me nervirali te neke stvari. Tipa Čale sedne u kola i treba mu 2 minuta da upali auto. Rekao, zašto, šta radi čovječe, priča sa autom. A sad, recimo, dođem, udarilo sunce kroz šoferku, ugrejalo sedište, a meni inače boli donji deo kičme. I sedneš i ovako, oh, kosmodiske. Oh, 2 minuta dok je još ima, dok je zagrejano sedište, ne pališ auto, ne pada ti na pamet čovječe da upališ. Znaš, oni sad menjaju ti se prioritete kako stariš u životu, oni sad imaju porodicu, decu, dođu s posla kući, večeraju s porodicom, puste film i nekako se iznena da probude ujutru. Ja mislim da 20 godina unazad nisu odgledali nijedan film do kraja. I svi imaju te traume iz detinjstva, gledaš sa roditeljima film, ostaviš ih na sekund, odeš do WC-a, vratiš se, zatekneš ih ko serijski ubica da ih je ostavio. Kevi ruka iza glave, Čaletu noga iza leđa, zabalavili, još ti bude krivo, pa probudiš i kao, mama, mama, idi ja spavaš, a mama se probudi kao, si normalno, viš da gledam film? Tatu ne možeš da probudiš, tatu probudiš jedino kad kreneš ka daljinskom, kao, Ovo je sve što imam u životu. Takneš li, jebaću vam svima vatr. I onda krene da spojluje film. Svaki film je za njega, uzit će se na kraju. Ali tata, ovo je Terminator. Znam. Uzit će se na kraju. Štede na svemu, žive u nekim verovanjima. Oni imaju brdo nekih verovanja, ne žive ni po jednom od tih verovanja. Recimo, moja mama veruje da se zdravo hrani. Ona sve kupuje u zdravoj hrani, ali pre nego što uđe u zdravu hranu, ona ugasi cigaru. I kako uđe, onako izbacuje dim i kao kilo minjon kocki, molim vas. Ulje, imamo ovo, kako ko se zove, imamo ovo ulje od lana, imamo ovo od susama, zejtin. Eto, nema nigde sad trenutno, gospodje. Štede na svemu. Pre neki dan smo bili u marketu, račun 250 dinara, mama daje 1000 dinara, stisla prstom i ne pušta. Ova kasirka izlači, mama ne da. Rekao, mama, šta radi, šta se dešava? Kaže,
Kad se jednom razbije, više nikad nije ista. Rekao, jebote, o čemu oni razmišljaju, čoveče, znaš? Prate akcije, ono, 69-99, samo gledaju reklame i zapisuju, 79-99, krastavac, 39-99, ono sve, ovdje na Balkanu sve nešto zarez 99, jebo. Kapiram 50 cent kad bi radio ovdje, bio bi 49-99, ono. Recite, koja stvar, morat ćete položiti jezik. Ljudi, kune vam se, ja sam u tom trenutku, ja gledam nju i kažem, šta bre? Meni izletilo mi. I ona me onako pogleda. Jao, sad sam vas prepoznala, vi ste onaj komičar, jo, kak ste se lijepo našalili. Mislim, ko se šali? Mislim, vi možda šali? Ma ne, pa dajte, pa to su formalnosti, Europska unija, nove regule, mora se. Ajde, reko, ajde, ajde ako se mora, nema problema. Do petka ću položit, znaš. Sjećam se, to je bio utorak. E, vidiš, nije bio petak za ispit, ne. Bila je subota. Ne ta subota. Nego subota za 2,5 mjeseca. Zašto? Zato što oni čekaju da se skupi jedno 50 budala kojima treba, ne znam, hrvatsko državljanstvo i svi dobijemo termin. U subotu ujutro, u 8 sati, na Filozofskom fakultetu, na odjelu koji se zove vrlo hrvatski. Kroatistika. I sad, ako je ispit u 8, dođe se u 5-8. Bravo, veš. To, mlada dama, ja znamo. A ostali kandidati su uglavnom bauštelci, jel? Ovi moji zemljaci, Suljo, Mujo, Đuro, Pero, naš ovih nekih Kosovara, razumiješ? Njima je to dan kao i svaki drugi. On se probudio negdje u 5:30, kafa, rakija, meze, do 7, u 7 je on krenuo na fakultet. Ova jedan je ponio harmoniku. Ja dolazim u 5:00 do 8:00, subota je, nema studenata, al fakultet jači! Tamo na kraju ispred te učionice, njih 50, žurka! To se pjeva, to se svira, to se slavi akademska karijera. Znaš, ja prilazim, ja čujem, to se pjeva, Ceca, Brena, Hali jedan, Hali drugi. Ja sad njima prilazim, baš sam ovako nešto bio obučen, jer sam imao snimanje taj dan. I sad ja njima ovako polako prilazim i to da vam kažem, to je valjda ta neka psihologija mase ili ne znam kako, ali uvijek se u grupi od 50-ak ljudi nađe jedan. Najpametniji. Pritom najglasniji. I kako ja njima prilazim, čuješ njega ono iz mase, halo ba, tiše ba, halo, Raja, tiše. Tiše, evo profesora. Sad ja njima prilazim, ne, i sad dođem ovako, ne, i ne idem desno, gdje je učionica, nego ovako stanem i šutim sa onom. I opet se javlja on, ne vidim ga, gužva je, znaš, ali isti glas, čuješ ga. Dobro je, ba, nije ovo profesor, ovo je neki pravi stranac. I sad ja, pravi stranac i oni, nepravi stranci, čekam. Minut dva kasnije, odakle sam se ja pojavio, pojavljuje se Kinez. Kinez, Japanac, Koreanac, jebem li ga, svi su isti. Manje je bitno odakle on, nego koliko on godina ima. Ljudi, on je 2 mjeseca mlađi od kineskog zida. Je meni skupio se, osušio se sav ko čvarak, onako nije nešto malo kose, visi tu, hoda, onako polako ideš, kripi dok hodaj. I on nama prilazi i čuješ opet ovog lika, znaš, čuješ ga ono,
Jarane, ovaj ako položi, ja sam garant prošao, e. Stane ispred nas, pogleda nas, kaže, ajmo koji će prvi, ajde, ajde. Globalizacija! Nisam ja živim u Zagrebu. Hrvat, ha! Zagreb je okej grad. Ko je bio to, znaš, svi će se složiti sa mnom, to je jedan okej grad. Nije ni mali, nije ni veliki, nije ni istok, nije ni zapad, sve okej. Ali ima čudnih stvari. Ima čudnih stvari. Prva vrlo čudna stvar u mom gradu su moji dragi sugrađani, pripadnici romske nacionalne manjine. Ne znam kako ih vi zovete tu. Mi ih tamo zovemo tako. A nekad i sami dođu. Ne možeš doći, dođu sami. Oni jadni žive u ovom jednom dijelu grada, baš onako daleko. I tamo oni imaju neki problema s vodom. Malo, kako bi rekao, ne vide dobro. Zagađena je voda, udara na oči direktno. Ne vide, oni ne vide dobro. Evo scena. Ima tome nekoliko godina. Dakle, moja malenkost, moja supruga, mala od 4 godine s nama i druga mala od godinu i kusur u kolicima onim dječjim. Jel? Hodamo, ili kako bi se reklo u Zagrebu, španciramo. I mi tako, kad odjednom u kadar ulazi jedna od njih. Onako, ajde da mi daš 2 kune, ajde da mi daš 2 kune, ajde na... Sad, moja reakcija je tipično zagrebačka. Sorry, koka, nemam. Ali ona ne odustaje, znaš ko, ajde da mi daš 2 kune, ajde da Bog da se oženio. I sad... Ona jadna ili ne vidi, ili ona meni prijeti. Znaš, vidim, iskusna je. Znaš šta je najveća kazna za muškarca? Druga misterija su navijači. Ajme, da čujem, kako se zovu navijači u Zagrebu? Evo, Bad Blue Boys. Viš, Bad Blue Boys. Pazi, kad ti to izgovoriš na engleskom, zvuči vrlo zajebano. Bad Blue Boys. Ali ako to izgovoriš na zagrebačko-hrvatskom, zločesti plavi dečki. Jednom sam išao na utakmicu, Dinamo je igrao protiv nekoga, idemo mi na Maksimir tamo na stadion i tu su neki moji drugari koji su ti BBB, jel? I ja onako nešto, kao, hej, pa nije vam baš ime to nešto strašno, znaš? Oni kao, kak nije? Pa rekao, nije, ima i strašnih, gdje? Pa rekao, ima, gdje? Pa rekao, šta, evo u Bosni, čoveč, u Bosni se navijači zovu horde zla. Lešinari, robijaši, fukare, manijaci. Ja to njemu pričam, viš policajac iza onako. Zapisuj, čitaš mu sa usana. Isuse. Ali nisu ni ovi moji Zagrepčanci najgori. Navijači nogometnog kluba Maribor zovu se Viole. Viole! Oni su Viole, ja sam budala. Jer ja isto ovako, znaš, odem u Maribor i kažem, a, vaši navijači, Viole! A! I oni, ha, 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 i završi se šou. I ja sad hoću, dođem na parking, idem autom za Zagreb, znaš. I prilazim svom autu, kad tamo dvojica. Viola. Ogromni, ogromni, razumiješ, ono, pravi Slovenci. Jedan se zove Sulio, a drugi se zove Đuro. I sad, preblizu sam.
Znaš, ako krenem bježat, stiće me. Znaš, i sad, vidim, prema njima, vidiš njega onako, znaš, Sulio zove. Komik. Pridi. Pridi, komik, pridi. I onako, pridi. Ču ti sad objasnit. Zapad je to. Zapad. On će meni prvo da objasni zašto će da me razbije. A? Na, drug moj. Toga tu kod nas nema, jel tako? I on nastavlja, na. Slušaj. Viola. To je strašno. To prihaja od violentno. Violence. Nasilje. Strašno. Ja ga ono gledam, joj daj me samo razbij jebote, nemoj me. I onako dok čekam, padne mi na pamet, reku, dečki, dečki! Znate šta vama treba? Vama treba konsultant. Tu ih zbunim i... Malo je falilo jevo. A treća, možda najčudnija stvar u Zagrebu su zagrebački reperi. Ne znam kakvi su makedonski reperi, ali sad ću da vam opišem jednog prosječnog zagrebačkog repera. Dakle, prvo je dva put ja. Ogroman, ogroman. Obrijan po glavi. Zlatni lanac, ono, kajla, tetovaže. Imaju, svi imaju ona, ona imena umjetnička. Zajebana. Ovaj jedan se zove Stoka. Ovaj drugi se zove Nered. Albahati. Znaš, on, ovaj jedan iz Vinkovaca, on se zove Shorty. Ali dobro, recimo, on je iz Vinkovaca. I kad sam se doselio u Zagreb, ja ništa nisam znao o tome. I nisam znao ni o čemu. Ja sam dva dana... Kad sam došao, samo bio u kući. Bio sam u kući, televizija, radio, novine, internet, pssst, polako. I drugi dan tog mog boravka, televizor, ne znam kako kod vas, ali recimo kod nas u Bosni se kaže da televizor gori. Ti si ga upalio i on gori. I te, evo viš Bosanac kon to. I odjednom tamo negdje čuješ iz televizora. Šta je dupiću? Kreće muzički, pardon, glazbeni spot. Neki je, znaš ono, neki je pejzaž ili ti na hrvatskom krajobraz Novog Zagreba. Neka cesta nestaje u daljini. I dolje, kako je ono muzički spot, piše naš nešto. Piše nešto tipa Zagreb, to sam ja, tako nešto. I ispod toga piše Stoka. Ja sam ono kao, vidiš, ne znam taj bend. Pa ću malo, ajde ovako. I u jednom trenutku, tako na početku te ceste, se ukazuje on. Dakle, ogroman obrijan. Lanac, go do pasa. I sve je to manje bitno nego je on. Ljut! Nekoga je raspizdio jebot. I on takav ljut krene prema kameri vrlo spontanim reperskim hodom. I kako on ide prema kameri, on raste u televizoru. Kako on raste u televizoru, ja se mičem od televizora. Usro sam se, šta da vam kažem? Usrolo se govno u meni od straha, jebote. Onaka, i dolazi, znaš, krupni kadar. Pazi, glava više nestaje u televizor, onako. Otvara usta.
Ja ono, znaš... Nećeš mi dirat moj grad. Zagreb je moj grad, Zagreb to sam ja, ja ću za svoj grad pustiti svoj glas.